Ovo je već sedmi put za 2,5 meseca kako se mi sastajemo u ovom novom prostoru, galeriji društva, likovnog društva Vuksan. Za to vreme smo imali 3 izložbe slika, imali smo 2 književne večeri, jedno gostovanje glumaca i sad je ovo četvrta izložba Ljiljane Stevanović. Kao što vidite ovde, ona je izložila radove u tehnici asamblaža, znači nešto slično tehnici kolaža, ali je dosta i različito, jer kolaž je obično lepljenje raznih elemenata od papira ili slično, dok je ovde u pitanju više spajanje različitih elemenata koji mogu da budu i neki koji su stariji, odbačeni i tako dalje, ali Ljilja je uradila i nešto više od toga. Ona je, pored raznih elemenata koji su bili gotovi, već nešto i dodala svoje, posebno što se tiče kolorita koji je izuzetno bogat i njene maštovitosti, koje takođe pomoću koje je uspela da te radove koje vidite, a koji su predstavljeni na geometrijskim površinama, da ih, iako su tako skučenog prostora geometrijskog, preciznog, da ih ipak razigra i oživi na svoj način. Evo mene ponovo sa vama. Ovo je moja četvrta samostalna izložba u Palanci. Drago mi je da je društvo konačno dobilo prostorije, da one ovako lepo izgledaju i da se do sada jako dobro radi. Ja za ovu godinu nisam planirala samostalnu izložbu nigde, ali eto, sticajem okolnosti, dogodilo se. Imala sam samo nedelju dana da se pripremim. Sve drugo što treba pripremiti osim slika. Nadam se da ste zadovoljni jer ste već videli. Banetu zahvaljujem na iscrpnoj priči o asamblažu koji je zapravo vajarska tehnika. Ja vajar nisam, od asamblaža nikad nisam pravila skulpturu, uvek slike. Asamblaž je moja omiljena tehnika, kanap kao materijal je donedavno bio moja velika ljubav u izražavanju. Evo, ovaj put bez kanapa, sasvim sračunato sam išla na gotovo jedan oblik, a to je krug, i na samo malo boja i na mnogo crne boje. Izložba pod nazivom Kasno sam videla svetlo je vrlo moja intimna priča koju ne mogu da vam ispričam, ali ću vam reći da je crna boja omaž tom kasnom, da ovih nekoliko boja zastupljenih ovde su boje u kojima ja vidim svetlost, da ovde ova moja priča broji 40 asamblaža, tako da ja imam za još jednu izložbu u Palanci, pa ako ona ne bude tamo gde ja planiram, vidjet ćemo se na, kasno sam videla svetlo, broj 2. Zahvaljujem. Evo, što se...